Aneli Ahmić i Lazar Čolić Zola sedeli su na garnituri i tom prilikom pričali su o Anelinom odnosu sa Markom Njušvićem Janjušem. Ja tebi ne verujem ništa. Ja vidim tvoja dela, rekao je Zola. Tako ja isto, ja vidim neka njegova dela. Misliš li da može neko da poremeti naš ovaj odnos, rekla je Aneli. Mislim da može samo on, ali ne može niko drugi da mu se svidi, rekao je Zola. Ja sam njega prostudirala i njega i njegovu psihu, rekla je Aneli. Ja sam provalio po njemu da se on zagreo i da mu se sviđaš. Da je on poludeo za tobom skroz, ja to ne znam. Poenta je to što ti je on lik koji ne može neke stvari da prizna. Ja ga tu razumem, rekao je Zola. On mene najviše brani kada se posveđamo. Znam ja što, rekla je Aneli s osmehom.